Davide, možemo li da se nađemo što pre na ono mjesto? Dobra je, sve da dođu. Znači, tamo. Okej. Okej. Ajde, čao. Gde si, Davide? Gde si, Alex? Slušaj, Šta si treba htio? mi jedna pomoć oko ubistva. Ubistvo. Da. Policija mi pravi ogromne probleme. Prije neki dan sam ubio jednog čovjeka. Ću biti ja plaćen. Pa, hoćeš. Ali moraš dobro da ti svoj posao. Onda dogovore. Ajde, možeš. Okej. Idemo. Ajde. Ajmo. Ne!